Danas idemo na Avalu. Ja dolazim iz pravca Leštena dole, ali to je sad manje bitno. Idem tamo iz razloga da, ukoliko nekog zanima kako izgleda popeti se na Avalu od samog dole dna pa do vrha, sad ćemo imati jedan uživo video ili doživljaj ili kako god. Znači snimat ću malo puta do samog podnožja, a onda ću gledati da veliki deo zabeležim penjanja na sam vrh. Vidimo se. Posle onog snimka gde sam išao na Frušku goru, mnogo ljudi koji nisam se ni nadao uopšte da ih interesuje ta priča, što ljudi u kraju, što na poslu, što ljudi ovako preko Facebooka, društvenih mreža su mi se javljali i kažu, kaže, kad su klinac moj, klinka, nebitno, pogledali su onaj klip tvoj, odmah traže na biciklu da sedne, da idemo zajedno, da vozimo, to je super stvar. Zato sam i rešio malo da se time pozabavim. I mnogo mi je drago to kad čujem. Zato sam danas rešio da probam da približim svim onima koji imaju želju da se uključe, malo aktiviraju, da približim malo, da pokažem da nije tako strašno i neki lepi poduhvati da nisu uopšte tako strašni. I evo sad krenuo sam da se popnem na Avalu. To iz mog kraja nije toliko strašno, nije toliko veliko, ni opasno, nekih 20 km vožnje. Možda do 30, nisam tačno siguran, sve sa povratkom, ali manje više nebitan je put do Avale, jer svako mora od negde doći do podnožja. I verovatno svi koji imaju u planu uopšte da probaju ovo, razmišljaju o samom penjanju. Tako da ću ja sad probati u ovom klipu da snimim iz svog ugla kako to izgleda. Da li je lako, da li je teško, koji deo je najteži, gde ide lakše i tako dalje. Eventualno da probamo nekog da dignemo iz fotelje da se uključi u priču. Evo me negde na polovini uzbrdice. Avalskim putem se penjem. Samo da prođem šlepe. A uskoro ću biti tamo. Evo popeo sam uzbrdicu kod Avalskog puta. Evo neko 1000 ruža. Ne postoji šansa da ostaneš imun na novu uzbrdicu. Ali do izlaska ponovo na Avalski ovom prečicom se vratiš u normalno. Znači, skoro 9 km od ovde. Puls 168. Puls 168. Fenomenalno.
samom dnu Avele. Posle 40 minuta vožnje i 11 km, ako se ne varam. Tu sam i odavde mi je cilj da vam pokažem kako izgleda put nadalje. Ja sam, ne znam ni sam koliko puta prošao već ovuda i znam da je otprilike 4,1-2 km mi treba do tornja gore Avalskog i otprilike nekih 30 minuta. Nikad se nisam trkao sa vremenom, ima dosta boljih vremena za penjanje, ali nekom lagano pričicom uzbrdo gde ne moraš da izdahneš i tako dalje, bez pauza do duše, ne silazim sa bicikla, ali laganim tempom, znači 25 do 30 minuta mi treba da se popnem. Naravno, prestigne me dobar broj biciklista koji su bolje forme od mene, ali svakako i moj cilj nije da se trkam s nekim rekordima. Tako da polako krećem na gore i gledat ću da se što češće uključujem sa kamerom. Evo polako, prvi kilometar vozim uzbrdo, čisto da vidite šta možete da očekujete. Ko se umori, ima gde i da sedne. Prolazim prvi kilometar. Evo je oznaka na putu. Znači još 3 do vrha. Polako. Nekih 6 minuta se penjem uzbrdo. Tempo srednji nekih 10 na sat. Sve izdrživo. Kako se penjete, ima sasvim dovoljno ovoga. Znači nema potrebe da se baca sa strane, veće su šanse da budemo svi normalni tako. Petorica ili šestorica su me prestigli već sa biciklama, doduše ovo je prvi koji nije na električnom. Nema mnogo ni automobila obzirom da je već evo pola 8. Tako da mislim da ću i nizbrdo proći lakše nego u samom špicu. Evo me trenutno na polovini puta. U međuvremenu sam zastao da popijem malo vode. Osjećam se super. Baš mi je falilo i tečnosti, vjerovatno malo šećera iz ovog, kako se već zove, Aquavive.
pola epizode neke vaše omiljene serije, a isto ste mogli da dođete ovdje. Nek samo jednom u ovoj godini neko od vas, malih klinaca ili većih klinaca, da sebi, samo da prođe autobus, da sebi za cilj, umjesto da osvoji neki novi nivo na omiljenoj igrici, nek da sebi za cilj da dođe ovdje biciklom ili pešaka. I onda je ovaj klip uspeo. Pola sata kasnije sam na vrhu. Danas sam bio motorom, pravio krug. Bilo je mnogo više ljudi, a i za očekivati evo skoro je 8 sati. Sad je 10 do 8. Sad ću sesti na jedan od ovih stolova. I evo me na vrhu. Trebalo mi je sad 25-6 minuta okretanja pedala i stigao sam. Znači izvodljivo je. Ako vi mislite da niste u mogućnosti, reći ću vam da sam prvi put popeo avalu biciklom pre nekih godinu i po dana recimo, kad sam imao 115 kg. Sa mnogo lošijom biciklom od ove, ali sa mnogo želje. To ću ostaviti za jedan drugi klip koji spremam već odavno i uveliko, ali nisam još došao do stadijuma da mogu da ga završim. Tako da ako ikada budete bili u mogućnosti, imali vremena da se posvetite sebi, ja vam savjetujem da to bude ova relacija. A sada nešto što mi svi koji vozimo biciklu dobro znamo, da posle svakog uspona sledi nagrada, spust. Evo, koga zanima, sad će da vidi kako izgleda spust niz avalu. Koliko motora. Od tornja pa do dna. Biće jedan timelapse.